Pozdrav svima ljudi, ja i Muđa... Pozdrav svima! No sve! Umirem! Umirem! Kopaj napolje! Šta je bilo? Šta je bilo? Pojeo me mrak. Ujebote, znači to je problem. Ja. I pozdrav svima ljudi. Ma ne možete. Muđo, ne? Kao što ste mogli da vidite, ja i moj drugar Serbijan, mi baš smo imali neku paranormalnu aktivnost da nam se desila. Aha. Nije pa nam bilo nam lepo, nije. Da, Kako se pravi čarkovu? samo staviš gore wood običan. A dole ne može. Dole staviš običan isto wood. Ne wood običan, nego logovi. A, nemam. A dobro, ti imaš to. Pardon. Imam dva, vrate, što sam iskopao prego što me napao mrak. Taman. Ma jebao sam ga! Kako da zatvorim? A? Će nam upadne nešto bez zatvaraj ovoja. Zatvaraj me bukvalno. Ebati, mora nađemo neku selendru pa to ti je. Tamo bar ima jedan čika što će me ubrani. Nema, ali dobro. Nema, ima na Iron Golem, pička ne sme. Ja sam stavio ovako. Tevrice, a nešto neće sa charcoal torch da se napravi. Šta, daj meni. Hoće. Jede me mrak, Vasiću. Evo ti. Daj, baci. Bacio sam. Čekaj, Čovjek. ne mogu dobro. Dolazi da se ne strašim, znači sve mi je nešto odle prša ovdje. Tebi ti ga Ujebote i mrš! Bolje da nisi došao. Oš... Što ti? kramp. Neće. To bi jako želeo. Beži. Šta se ovo tu je? Beži, ne znam ni ja, nešto ide od tuda. Aaaaaa! Neke ljubičaste oči sam video. Što mi, moram da vidim šta je. izvolite ti ovo i pa si napravi. Možeš u pičku materiju! Možeš u pičku materiju! Možeš ima jumpscare neki! Ja, Krešovoga mi igrica! Krešovoga mi igrica! I nego si pička i izašao si. Ujebote! Kamerule imali keep invent. Opa. Gaveruga, dobro pa nisi mi učio keep inventory, inače se ne bi zagradio, vrate, da me mene ne ubije. I pozdrav svima ljudi, Muđa te... Što mi? Nešto s crvene oči, nemu se... Ugazi. Ajde. Ulazi. Ne, ti se zabarekidiraj ovamo. To je, bravo, dođi, daj mi Čekaj, smo stvari. zabrikadi. Da, sa obe strane. Čekaj, imaš li kram kod tebe jedan? Nemam. Evo ti ovaj. Hvala. Evo ti ovo i Hvala. ovo. Ja ću Hvala. uzmem 48 bloka da se nađe. Brate. Hoćeš brž stepping možda? Neka, hvala. Evo, vrati. Daj ću ga ponesem da ponudim ovo. Au, brate. Evo ti Posljednja priča ovo. znak pomirenja. Brž se. Vasiću to... Surla! Da, to je slon. Mamu Ja sam mislim da sam ga vidio da ima crvene oči kao je mali. Daj kamenje malo kram iz stvari da napravim, nego ja mislim da je možda onaj golem Od kostura. Shandesite, jer nemam drugo. Vrati. Aj skopaj ovamo ga koliki ti je stone. Koliko ti treba? 8, 9 je, ne umem da brojim, 8.
Čekaj, znači treba mi, šta? Treba mi kramp jedan, bam, jedna sekira i jedan mač, to je to, ne treba mi više. Jedino jedan iron za štit. Milina bi bilo. I da sekira, sad ću ja da iškopam malo za meni sekiru da napravim. Gdje si? Evo ti malo. Je fala, mada imam ja 7. Eto sad imaš više. 13 imam, fala ti. Oh shit. Jebati, ono je bilo za čiju utvarasto najgore. Brate, ovo ne može da se ponovi. Nema šanse. Pokaže priča, gotta be honest. Nađe ovo uvijek malo. Ja 7 uglja. Uglješe 7. Na tamo je onaj batica, samo da znaš. Znam. Ček malo muziku još da smanjim. Jel imaš shaderi? Imam, To je to. snijam i shader i sve. To je to. Čujem zombija. Da, ima 5 zombija ovamo dole. Da, Jedan nam crveo svetlo oči u belo. Nije a ima li neki Herobrine, sa crvene oči? nije Herobrine, ja sam mislio da je Herobrine, nema niko s crvene oči, Dobro. nema niko s ljubičaste oči, ali To je ima okej. neki iz bela oči, tako da. Jebem ti ja ove ilijane koji gi dodade. Znači sve pogledam ovdje i mislim da su oči nečije. Da, bukvalno. Aj, idemo zajedno. Ajmo. Mač u ruke i bori se. Nikom ne pokori se. Gari ga onaj tamo, šta mu svetlo oči. Jel viš? Vidim. Šta je ovo? Dobro je pa je zombi, nije... Ma creeper bre majku mu. Šta jedan? Beži nazad, Šta beži jedan? nazad. Beži nazad! Šta Jebra, jedan? šta jedan? Šta jedan? Jesi vidio u chat? Ne? Jedan. Samo da se napisalo jedan. Ja nisam video. Ja ova sistem više opet priviđe u stvari. Klikni to, ima li jedan da Nema brate, ima samo Bravo. Milošković has made achievement Stone Age. piše? Ja, opet me Herobrine zaposao, 100%. Opet. Vasiću imam ideju. Ah, Iskopaj ovaj ovdje blok kad ti kažem. Ajde. Tako. o, ja rekao će me zatvori ovamo. Čekaj, Neka živite. moramo od onu stranu. To? Da imamo više mjesta ovdje kad ulećemo. Aha, Sam ga jebao. no nije isto da ima više mesta, ali dobro. Ne, mi kad uletimo ovdje da imamo više mjesta da zatvorimo. Mašala. Pošto ako su vrata ovdje, i onda, ma nebitno. Ne samo- razumem. Hoćemo da gi tepamo, a? Gdje si kriperko? Na jednog svetlega oči majku mu jebem na kriperu. Da, ajmo da ga tepamo. Aj na let. Će padnemo dole. Dođi vamo da gi tepamo, možemo mi to. A Pobili smo. Crimson Moon je zapir. Due to bad weather, the effects of Crimson Moon have been... decleansed. Dobro, dobro. Uf, ne znam ni šta je to. Će stavimo jedno vrat ovdje. Mršu pičku Moj, materiju, to je brate. opet. To je opet onaj. Brat moj, ne moj. Opet jumpscare-ovać. Man Jumps. from the fog. Što mi, možemo li mi protiv njega? Brate, jem pol health. Eno ga! Vasiću, otvori vrat i pogledaj na tamo. Skeleton Wraith šaman, desno. Tamo gore, sad je creeper tu, na njegovom mjestu. A dobro, nema veze, taj nije toliko... Pa taj step- skeleton nam, Ali- uigra nam se šumovi. Ali dođe vamo. To je bio onaj s jumpscare, da. To je bio on. Sam mu je bao majku. Mm. Ajmo gi tepamo. Tamo desno ga ima ovaj skeleton šaman.
Okej, ajmo ovdje dole da gi potepamo nije. Ave, još nešto svetli, još jedan creeper. Nek pukne. Imam blindness, beži nazad. Ima još jedan ovamo. Imam blindovan sam. Imam 2,5 srca i blindovan sam. Uje. Oh, sorry. Nemam pojma šta se desilo, da li mi je to zato što me creeper zavatio mago? Moguće, ja mislim da je zbog to. Da li je to... Aj udari me. U stvari, ja ću tebe, da vidimo da li će od bilo koji damage da ti se zamuti i vidi. Ruku molim te. Ne, neće. Onda od ove šotone. Da. Jebati neki mini skeleton. Ujebote šta me pogodi. Ne znam! Ej se surlu 100%. Mama! Daj ona vrate da gi donesemo ovdje, bolje će nam služu. Ja jedno čekam da nađemo iron, brate. Da begamo odavde, da se ne vraćamo više nikad. No, bukvalno. Evo ovako. Praviš, To je brate. to. Šta je muzika samo? Šo mi zatvorio si me? Kako je to chill rekao čovjek. Nakon što je bio stavljen da umre od drugara. A očekujemo tebe, tako da, brate. Ujebote! Čujemo onaj, čujem man from the fog! Što si me ovdje doveo? Ja. Ti! Mislim da smo imali sreće jer smo išli da strip minujemo, a ne kroz... Evo ga! A, dobro, evo tu. Šta nam... Aaaa, ne udaraj to! Da, jumpscare-ovi! Što si to morao da uradiš? O, teleporti me, mislio sam, brate, da ne može da prođe, da ga nabuvamo dok je tu. Ibrice, on prolazi kroz jedan blok uvek. Pa vidim! Ajde, teleporti me. Jao, ispada iz drva, Vasiću, teleporti me, požuri, brate, ću pominem. Evo, jebote. Mrtav sam, Vasiću. Ja mislim, prvo sam mislio da je on. Čekaj, TP Milošković Magikar. Izvolite. I prvo sam mislio da je on to skršio, znaš li koliko sam se uprepao? Skupio sam još 6 loga. Ajmo. Če napravimo stepet. Jebem li ti majku da si zonzi. Ima neka bubaljka dole, jebem mu. Meni... okej, evo ga, sad je dobro. Lagolo me malo. Ta bubaljka ja mislim da gađa. Ne gađa A ne, ništa. nije to to. Nije to to. Može izvedemo, a? No, nadam se. Znaš i šta laguje. Sad ne. Beži, bre, konju. Da se buba. Pa, mene gi. On je tebe. Određa me neki udario. Nisam ja, ozbiljno. Korps, megot. Divno. Iron! Begamo odavde. 2. To je to. Ću se ubijem. Ja, 2. Ću se ubijem bukvalno. Mač u ruke. I bori se, nikom ne pokori se. 4 metala. Izreka prava, to je Srbija. Čuvaj me dok kopam. Ajmo! Srbijo, mila 5 metala. mati, uvek ću te tako zvati. Mila zemljo, mili rode. Ajmo bre. Jebem li vam majku. Ujebote, creeper. Ne zebaj! Inače, mineshaftovi su mnogo veći. Pa i u Mineshaftu ima više man Ne, from the fog, ja bi rekao. Ovo, ima lapis. A, ne. Koliko smo našli iron? Nedovoljno. Bukvalno. Dobro, će bude dovoljno i onda begamo odavde, jebemo sve. Idemo u selo neko. Ovo je deep slate. Eno ga, pauk. Vidiš li? A, dobro, ako je. Ili man from the fog ili zapravo pauk? Proti, šta je ovo, ne diraj ga ako tebe ne dira.
Hoćeš da se tradujemo? A, Evo ti. Evo ti malo da ručkaš. pa mi sad kad te siluje, brate. Možda je slep. Brate, znaš koliko se nadam da se... Evo ti ga iron vama, ej. Kopam već. A dobro, ovaj neki... Tapeworm je damo sve. Va mene me manu, brate! Vidi. A znaš koliko skidate, brat? Ujebem. 5 srca mi skinuo. Nemamo kapku armor na nas, možda za to. Ovo su 100% neki novi, brate. Pa da, mislim nismo baš bili u neke pećine, Da, ali ono... nego smo strip Ujebote, minovali. opet ovaj. Ovaj nas Ali on prati, nam je on drugar. dobar. Aj mu damo ime, Karlo. Ne, moj čovječ iz magle. Imam ideju. Te bro, znaš da može da se popne tu? Dijamanti, brate! Na dijamanti! Ma ne bre, evo gi ovdje, nego ovamo na drugu stranu na patos. Ne može da prođe kroz moje barikade. Dobro. Gdje si? Nego... Karlo da se zove, a? Eno ga ovamo, ovaj dijamant. Sve ću ja da dođem samo da ispečem ovaj metal. To je to. Da ga iskopamo malo. Ujebote. Tamo ima skele čuge, nećemo tamo. Ma ja turio jedan metal da se peče. Koliki sam ja doktor. Koliki si konj, brate. Sad imamo just enough items, to je to. Što mi, šaman? Pušti ga. Nek Šta se pušti igra. ga, ovo me napada sad. Nek se Ujebote, ti igra. me gađaš. No dobro, neću ga utepam, ne mogu da ga utepam, imam pola srce. Ćeš se tega portaš do mene. Meni žao, da. Nešto je pored mene prolazi kroz zid. Pored mene neki rak nešto, brate. Ujebote, Jebem gleda. ga. Da li ga ubijem? Jesi živ? Da, mislim ne, sad sam umro, ali ono. Gdje si šamane? Da li da ga ubijem? Da li pored rak neki na surface? Brate, ubij ga. Da li tepam ga, da vidimo šta će mi da. Znaš šta health Će ima, ti brate? da, brate, Rotten fish i će ti spiny da shell. kletvu na celu familiju. Rotten fish i spiny shell, dobro, dobro. TP Milošković. Čeknemo još. Moram da craftujem, pošto sam u jedan blok će se izubijamo. Mm. Kaži kad može. Biće meni žao. Sad ću ja da probam da se otkopam. Šaman me je, brat, uništio. Čim sam otvorio. Živ sam, ali ono. Bolje da nisi, šalim se. Ja sam mu malo skinuo, tako da ono. Sad imamo shieldovi. I bolji mačevi. Kaži kad mogu da uđem, molim te, vidim neke belavače. Teleportuj se, produžio sam ovo malo. To je to. Slušaj ovo. Ajde, slušaj. Drži ovo i ovo. Imam, brate, neki rotten stink, neki šaman krs, ovo ono. Ja imam rotten fish, šta bre šaman krs? Zabavio se, imam ovaj rotten stink. I šta ti to radi? Smrdim, čuješ da Čujem- idu čujem bube oko mušice. mene. Gari što izgazi iz mene. Bukvalno. Gde si, Bati tatko? budalo. Nego ja imam rotten fish i spiny shell, ako što da jedemo nekad. Dobro, imamo mi puno... Eto ti ovo. Nemamo, zapravo imamo 11. Daj još malo da zberemo, da napravimo barem oklop malo. Da. Pa izađemo da bijemo ovog šamana. Da. Au, brate, čekaj, sad moram shield u levu ruku, a baklje na četvorku. Će meni žao. Kažeš, drugu ribu da jedemo. Da. Koje gradove bube, da mi je znati. Brate, Large Ancient Ways ima. Ima, brate, Soul Key, used to open subterranean a to gledaš na vaults. Just Enough Items. A? Da. To gledaš na Just Enough. Used to open subterranean vaults, brate. Brate, to je dobra stvar. Ne se bavi. Samo što treba da se kraftuje od Krst Soul, Netherite Ingot i Ethereum Gem. Brate, ja ću duše skupljam.
To fazon, brate, I to neke klete duše. brate ima plazma. Od plazmu možemo da napravimo armor i... ovo. Aha, ima i ovija mačevi i to. Ali ima Curse of Unenchantability. Ima blood. Ima blood. Ima fazon neki soul harvesting tool, verovatno. Ube! Ili neki soul harvesting table, pošto znamo ovakvi modovi. Ima coffin! A šta ima? Coffin! A normalno. Šta je Ima ovo? dark metal. Brate, znaš kako da napraviš coffin? A? Treba ti dark iron koji praviš tako od corruption i iron ingot. Ube! Čekaj, sve ću dođem. Brate, ima neke skulpture, neki effigy, skull on a pike. Totem. Šta je ovo? Mutation staff. Au, brate. Ček, da kucam soul. Evo, da imamo Ima soul neki blade, stafov za soul strahu. saber, soul fireblazer, soul burner. Kad dobijemo ovog, će dobijemo... Alo bre, gdje mi je svetlo? A? Kad dobijemo... Kad ubijemo šamana će dobijemo njegov stav. Astagfirullah. Možemo samo, brate, ovo da napravimo. Hvala. Čekaj. Samo? Brate, evo šta radi, daj mi blokovi, hvala lepo. Si video? Ne. Ovaj krs stvara bube ove oko tebe. Idemo u juriš! Dobro. Čekaj da se teleportujem, teleporti ti mene, brzo! Ne mogu, ja sam umro, ali sam utepao ovog prijatelja. Pa onda se mora vratimo po njegov staff. Gdje nam je ovaj? Ovdje je dole. Aha, ovdje je stvarno. No ja se sporo pored njega nisam ni primetio. Ovdje je, ja mislim. Tu. Tu. Škop. Hvala. Shield baš nije radio kad me napali 15 čovjeka odjednom, ali dobro. Na kud? Na ovam. U ovo. Aj postavi neku baklju, tako kad... ovo mislim. Ovdje je? Ne, nego kad bude mraka ja moram da kopam ili tako nešto. Ti mi uzmi pa daj mi baklju. Gdje ti otide? Te bro. Ovamo dole, brate. Vidim. Gdje si A da, lepo baš ovaj od naš ovog drugar. čovjeka što ti... A da, Ideš kao Karlo, drugar. da, lep je Karlo. Kargos. Nije ovamo. Ne, da, ovamo, levo smo išli. Vasiću, ruke gore. Da, Udri ga. pokušavam, evo. Gdje? Jel strašan? Pa kod tebe, baš onako kod tebe. Ujebo TV dolazi prijatelji njegovi neki. Udri ga ti dok mene ne ubije. Umro. Kako sam ga manuo 3 put sa sekiru i poginuo, brate. To je to. Mada ti si ga malo iznapadao, brate, ali Mnogo, da. da. Ima tamo nešto puzi po patos, daj da uzmemo dijamanti da si bežimo. Bukvalno. Crkni bre. Udari go! Čekaj, pa ne mogu. Evo. Sam ga jebao, imam jedno srce. Gde je Kargos? Karlo otišao. Aha, evo ga, ovo naše. Baby skeleton, udri ga. Imam pola srca inače. Nemoj da daš na išta da me udari. Možda opa, čekaj, da možda se teleportiš. Brate! Teleporti se. Ne, aha. Brate, termiti. There's iron here. Please mine it. Pa imaš i ti kramp. Fuck off, nigger! Ubili me termiti mrtvi, dijamantski. Dijamantski? Pa pogledaj. Jel dobiješ diamond? Ubio sam ga. Dobiješ, brate, diamond termit shard. Uje. Likovi su nam oduzeli 2 dijamanta. Oni jedu dijamanti!
Treba nam sad 9 šarda za jedan, a bile su 2 rude su gizeli. Nema šanse, oni jedu dijamanti. I dropuju šardovi i onda 10 šarda, ko ingoti kad ovo. Je ovo Koliko corruption? zao mod? Je ovo corruption? Ne, ovo je Black Ergin. Koliko zao mod, inače jedu dijamanti, vrate. Corruption... Pa kako da dobijem corruption? Ne piše. Čekaj, gdje si? Pogledaj. Evo, iza tebe. A? Hvala. Diamond termit shard. I pogledaj u chat, ubili me Diamond termiti. Da. Idemo iza lavu. Iza vodopad od lavu, to je uvijek dobra ideja, znaš. Imamo uglj. Malo mentala. Aha, znači, imam Peter Irona koji ću te ti Čujem nešto da mi se smeje za leđa. To sam ja. Ujebote, znaš šta je ovo? Bata Gaz, gasironac! Teleport. Bata bljuje najviše. Šta bre bljuje? Bljuje acid. Ja to nisam video. Nemoj ovdje. Čekaj. Pa... Ja Video sam video, settings. ne moraš da vidiš. Evo bobbing. Ništa. Quality. Hoćeš da ti dam Peter Iron? O, da, ajde, još dok ja partikali stavim. Ajde. Vidim na Bata, najmanje. znači si izbljuvao na nas. Ja sam samo video neki, da umiram, rekao sigurno neki gas. Šta si pa ti? Kići jaki se svađaju za struju na... u grupu. Brate! Da, šta? Nemam sok, Sam. nemam. Sve sam smazao, da, pa 3 dana već. Ništa, ja ću jedem ovi korops megoti. Ovdje što Neću ja... ću postanem najbogasniji. Što se pravi od spiny shell, kako da vidim beše to? Na U. Ujebote, može chestplate to da se napravi. To je to. Dilzer, Samo da preživimo, brate. Opa! Može i spiny shell trap. Shell mace, opa! Ma može sve, samo nam treba podosta i da preživimo. Da, od rotten fish ne može ništa, nadam se, dobro. Mada ne bi da jedem rotten fish iako imam 2 srca, ali no. Gdje si ti? Jesi čuo to? No, Evo me. na bom. Vidim time, idem prema tebe, jurite nešto inače. Ne Neki vidimo. kostur u ludačku košulju. Sa dinamit na njega. Hvala što si mi rekao. Da se teleportam. Evo. Dobro, Brat dropovo gunpowder i koski. odlično. Ma mi smo završili nazad kod nas. Da. Ma ti si išao Dobra da avantura, brate. Nije nas zajebao. Ma bre, gdje smo završili? Nisam ja tu išao, nego... Što sam ubio? Ali da, moguće da je ovo ljubičasto zapravo bilo ove bube, a? Pa da, Ono su ljubičasto oči. pošto on ima bele oči ovaj. A onaj dinosaurus, brat. Što ga nabubamo. Jebali smo mu sve. Evo ga Carlos! Ćao Carlose. Ćao Carlosi! Šta ako on dropuje nešto mnogo vredno, mi neće ga utepamo jer nam drugar. Evo ga još jedan. A pička ne sme. Ne dropuje ništa. Utepao si na Carlosa brata, te brat. Brate, evo mu ga još jedan. Daje ti neki krst, brate, nešto hive, nešto. Fazon kad te drugi vide da ti ima ubiju dok ti traje, ali isteklo mi je. A Blood Moon has appeared due to bad weather. Pa ono sve neki bad weather, to će mora popravimo nekako posle. Pa mislim ne može mi to da popravimo to. Pa Sve. možda pada kiše, bem li ga. A Pa možda da. je se samo... Čekaj, Ujebote, čekaj. to si ti. Ma, megoti ti daju samo pola ovaj... I feel like something is chasing you. Jao brate, odlično. Ja to mnogo. Jao, brate, odlično! Jel i tebi to izašlo I samo? meni. To je to. Još mi se razdrao u facu, brate. Da, bukvalno. Mu sve! Ovamo nema ništa, ovamo sam bio. Najgori je Herobrine, ti to dobro znaš, bate.
Mislim da nije Herobrine. Jest? Au, brate. Nego ovaj budaga ovdje dole. Ma Herobrine nije on. Baš ću, ono je Enderman tamo. Da, ima Enderman i svašta ima. Ovo je kožni golema, mod- drži mi baklju, postavi negdje da nam napravim put na dole. Evo. Dobro, znaš, ne moraš da ga biješ, možda ga pustiš da preživi, ali ono. Brate, ga rega kakav je, ima macogu, brate. A i plus ovdje možda ima diamond i tako da ono. Jao, čovek Sve za bez kapitalizam ime i za- mi zviždi. Ti čuješ li? Čuo sam ga malo pre. Ovdje ima svašta, brate. Evo ga onaj dole. Čovek, gledaj. Nestade. Vidiš onda da je gori vatra. Vidim, Tu je on bio. vidim. Nažalost. Vidiš Dela iz... mi? Ne ga izlaz gore. Ozbiljno? Da, ja sam mislio baš malo duboko, ono nismo toliko. Moga je stvarno ovo drva. Ovo voda! Gle. Pa da, Možda i nije, ne znam. jeste, sve ovo je voda. A, ja sam mislio neki pillar stones. Hoćeš da trčimo za naš život, a? Da? Onda je u vodu i na gore. Znači drži crt, ja Ja imam sam mislio dve da budke. eksplorujemo ovdje dole šta ima. Misliš? Da. Ne znam gdje je ova budaga otišla, onaj buzdovan. Njega dole ispod tebe. Baš ispod tebe. Došao mi man with no name opet. Man from the fog, jel na to misliš? Da. Gdje? Aj, Ispod tebe baš. Cause I've been Eno ga, through eno the ga, eno ga, eno ga. desert, no name. It's good to be out of the rain. In the desert, you can't remember your name. aj, barbike. Na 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 na. Mani ga majku moj beri. Na na. Brat nam je chargeovo 2 creepera ovdje dole. Mnogo volim brata. Čovjek je najbolji, znači ono. Brat je uzeo na chargeovo creeper i ne mogu. Jesmo ga ubili? Ne. Ne vjerujem. Šta misliš, šta dobijemo ako ubijemo njega? Brate, dobijemo brzu smrt. Hvala ti, brate, hvala ti! Izvini, brate, udarao sam ovu i pa me te slučajno. Kaže. Si živ? Jedva je begam uz vodu. Nemoj da udaraš, idem kod tebe. Okej. Jebati, šta mi napravi čovjek. Izvini. Ja teo da puknem creeperi. Jebi ga. Valjda je umreo i ova budaga. E sad, kako da Nadam dođemo nazad do ovih keverni dole? Uf. Postoji ruta zemljana. Jao. Man from the fog me gleda. Da, kako, de? Crvene oči, a to je pauk. De nam je ovo, Vasiću? Ne znam, De nam je rupa? ništa ne vidim. Sad je najgore doba noći. Jesi se udaljio dan da je odekaš si ponovo? Da. Au, brate, mene me sve juri. De si, mene- brate, koji kurac Telefon. radiš? Nešto me napada. Jebote, znaš li šta me juri? Našao sam! Neki dvojica. I mene su do sad Ludi, juragi. Znaš šta su ludi tebe? Znam be, nije vas bega još. Jedno. Da be da. Majku jebem. Mnogo ludi. Mnogo ljudi. Či, Ajmo, znači kažeš ludi. Brat me napao, ja rekao, ma Zbog ko tebe. te jebe, počeo da begam. Da mi ne skrši, šta je, da mi da. ne skrši, vaj. Durabigu ti na kram, pobego sam i nađe ovo igrom slučaja. Aj, dvojica, znači šta su? Ajmo bre, koga jebe. Za spas otadžbine Ma ovaj ako nije mrtav, ja ću gajem. Zastavom pobjede sme vodišemo. Desi, Kargo se! Ja, šta je dobro. Ja, vrate, ti si naš najjači drugar. Hvala ti, Carlose, što postojiš. Vodi nas, gdje ti je gazda tebi? Brate, ne postoji ništa od Copper za neki mod, tako da
i dalje je beskoristan. Dobio sam glavu od... Evo ga brat na Carlosa. David. Ćao Davide. David! Hoćeš skroz Jao, dole? znaš šta je, sad si mi podsjetio se tu glavu, znaš šta je dobar mod? Crazy Crab, brat. Znaš šta mene zanima? Da li ti hoćeš da idemo skroz dole ili one- hoćeš da Kako polako ti idemo što na go- dole? Ja bi skroz, ali ono kako hoćeš ti. Aj, Ja bi čini mi se da ima gledamo samo Cargo šta ima da familija. ti- Pa da. Ovo je voda, ja mislim. I ima dole neki pauk ogroman. Ma odlično. Brate! Znaš na šta sam pao? Šta? Na neku cvečku, brate, u novu verziju što su dodali. Vidiš li gu? tačno, da vidim, vidio sam. Ovaj umire, brate, u vodu umre. Ja sam mislio da si pao na mrežu od pauka. Pa tom bi me uvatilo i gdje da, ribe umiru. da. Tropical fish. Gdje da skočim, gdje je bezbedno? Ovdje je voda, gdje sam ja, vidiš li? Ej! Znaš, the moon... Nešto me te palo. Nešto me te palo. Ajmo, The teleport. Moonflower. Da, nešto mi udario. Dijamantiki! Teleporti me. Tu sam, gdje da te teleportujem, brate? Na Teleporti isto me, mjesto smo. umreo sam, teleportuj me. Teleportovao sam te. Teleported Ništa. Magi Karpto Milošković. Pišu u chat i evo drugi put. Dobro, don't get Jao, pissy. termiti! Jao, jedu nam dijamondi, majmun. Gle šta su, majku jebe, mudri sad svi da gi Koliko izberemo su bar dijamanti sad? Nisam uzeo dijamanti zato što ovo nisu dijamanti. Koliko gi mrzim, znaš i? Jao, Najgori jedu me! U život ste najgori, ništa nemate lepo. Mršu. Ja gi vidio podosta. U vodu se popni i ne može ti ništa. A, ne može. Ima dvojica. Ja sam mislio ima jedan za ceo svet. Ja ne znam, ili ima dvojica ili je to voda što se duplira. Jedan je sad. Ubio me. Vegi ludi, ne. Ja se ponovo u drvo. Tepovi se. Živi si, čeki. Da se puštim dole. Čeki. 1.108. 1.59. 109. Ovo su nam koordinate od ovo. Mislim da nismo još spremni. Uf. Termiti sam gi video. Sad ne Koliko znam. imaš termer share? Ja imam Nula. 4. Okej. Čujem nešto mi diše na vrat. Daj meni. A Kopa meni je još baš malo na metalu i begamo odavde. A mrzim ovije diamond termiti. Što se čuo? Mnogo gi mrzim. Najgori narod na ovu planetu. Os. A ja vidim duha, brate. Aha, Pogledaj batu. Wraith neki, brat. Kakav bata, znači. Eternal Spirit sam dobio od njega. Ube! Mogu da Kako napravim neki Eternal? Infinite Evil Pumpkin! Infernal Evil Pumpkin! Evil pumpkin je se. Dobro, ja pogledao sad i mislio sam da piše 5.49, ono 3.49, dobro. Imamo još Čekaj, vremena. brate, mogu Soul Soil da napravimo od ovo. Lord Pumpkinhead's Lamp. Nije valjda da ima ta budala, brate. Death Totem. Feel Lamp. Soul Sand. Opet ovaj Bad Pumpkin. Koji šalješ fotografiju, bet? Ovaj Pumpkin Evil. A, čekaj. Infernal Evil Pumpkin. When you eat that is... Šta? Oxford brought to eat Evil Pumpkin. Da, okej. Da. Ja sam na sigurno otprilike. Evo ga kod mene i sad me jumpscarevo i ubio me. Jao, kako lepo od njega, pa to je baš divno, brate. Super. Baš divno. Sljedeći put kad umremo obojica u isto vreme i ne možemo da se teleportujemo, tad završavamo s ove mining avanture i bežimo. Da, baš tako. Ima li dovoljno iron za... ja sam pao i umro. Koliko metal imaš? Šta ću ti kažeš samo? Okej. Imam 0 iron. Evo sad će zbereš ovdje, jer stojiš na njega. Tako da pomeri se ako nećeš da završiš u provagiju. Imaš sad 2, ja Možete 16, meni. 18.
Eno još metal doga. To je to. Not safe. Viš creepy bre ovo. I si vidio što piše no Ne. safe? Moj lik šizofreničar Ne najgori. sumnjam da nije safe, ali ono nisam video. Skoči na ovaj Tako blok. u Don't Starve kad imaš one poruke. Kopite hvala. metal. Hoću. Pazi da ti zombi, a mada ne možete dovati, brat. Vidim metal, ja mislim, ili neku rudu, ali nisam siguran da veku mi. Će mi žao. Brate, pošao sam po metalu, propao kroz zemlju i gledaj gdje sam sad, na jedno i po srce. Pogledaj u tu rupu. Tu... Ne mogu tebe s kripera. Aha, aha. Uje, šta je sve oborio čovjek? Da, zato što ovaj most je nestabilan. Axolotl! Najjače! Pedro Dalje Marino. mrzim njegovu vrstu, ali dalje Axolotl. Barem nešto ga je po da vidimo. Da. Tu ima metal u Deep Skate. Uje, mali skeleton. Ima gold! Ima guld. To nije gold, brate, metal samo u Deep Skate. Brate, to je raw gold, debrice moj. Nema šans. Brate, Gde možda mi ti je pokažem. metal? Evo ga ovdje. Mislim, nije ovo taj, ali nađo još. Možda ti pokažem Ne da je raw gold, zanima nema me. šanse da si se toliko zajebao. Brate, ja ništa nisam vidio, pa ti vidi. Mislio Pa, sam da baš je to zato. onaj metal što sam ja našao malo pre. Ja sam Ne, izašao na po... Ne, nisam. Diamond! Polak Dođi ima ti mi termita. Iron. Čekaj, ti ga nemaš. Nema Iron. Kako nemaš, dao sam ti. Hvala. Brate, smeju mi se. Mater li mu smeju jebem mi da se, mu svi mi jebem. se smeju. Kako da dođem do tebe? Koliko Vasić! mi skinuo? Znaš li gdje si upao? Gledaj ti ovo. Bravo, brate, svaka ti čast. A da li su svaki diamond blok termiti? Pa izgleda. Ne mogu da verujem, znaš li koliko to mrzim? Jedi ove bobe, ako imaš. Eno metal! Da, Da, budala najgora. Da. Ja ću ovaj metal, ti idi pod termiti i... Pičko! Ovo je bio nekad zombi pa ga zaposeli đavoli. Mislim, zaposlili ga i pre. Kad je postao... Imam mnogo dobro Ja animaciju. ću da poginem izgleda. Koliko volim ovo. Ne, živ sam. Evo ga termit, mamo li ti jebem, sad ću sve da ti ubijem. Celu tvoju familiju bezvredno. Dao mi je piece of dark metal i nije mi dao... To je to, mogu ti napravim grobno mesto. Hoćeš li Šta? da izađemo? Čekaš? Mi smo sad napolje, šta je ovo koji kurac? To sam ja utepao neko. Ajde utepe ga da možemo da pravimo Pa armor. udri ga i ti. Dobro. Koliko? Uzmi. 3 komada. Daj mi. Daj mi mi. onaj Dark Iron. Hvala ti. Čekaj, ovoga se treba ispeći. Šta? A, Daj mi spiny shell. 3 spiny shell, daj mi. čekaj. Nightmare Stalker Skull i napravimo Nightmare Mask. Dark Rod i napravimo Bone Handle. Neki boots. Burning Chaos. Full set of armor. Dark Magic items and weapons. Drži ovo. Hvala. Ajde da nađemo se Endru neku dok ne... Bukvalno, ajde da nađemo ne, se nađe, Endru. dok nas ne nađe mrak. Da. To je mnogo zlo znači, ali dobra avantura, iskreno. Au. I na ostrovo najgore. Žao. Ja ću da utepam svinče, to je to. Mada bilo bi mi pametno da ništa ne diram jer ima kletve, brate, kad utepaš nešto, ali dobro, nema veze. Ima neki biom sa visoka drva. Sad ću da idem tamo da vidim šta ima. Idi, vrate, ja idem na ovamo. Pa kuj nađe sego, prvi E, kod njega idemo. Baš tako, baš tako. Evo ga, Gde si ocu, brate moj? ona budala na... Neće vjerujem šta misli da je sigo. Vidim neko visoko drveće i ja.
Upravo sam rekao na ovcu, gdje si brate moj, on je ustao na 2 noge brat i rekao mi ulica Radnička broj 3 gornje stopanje. Brate! Ja sam Među napravio neke Spiny Shell cvećke. chestplate. Šta je to? Tamo marigolds. Deals retaliatory damage to an enemy attacking you. To je to. Šta bre? Spiny Shell, kad utepuješ u nije budale, znaš? Mhm. Možda napraviš armor u to. Pa evo si napravio. Napravio sam chestplate. Znači. Nađi gi još. Da. To nisi na plažu skupljaju. Samo... Zamisli kad utepaš 5, ono dođe boss i ubije te i siluje ti, brate. Sve što imaš. Sve što imaš. Uzmem mač ti siluje, brate. Berserk. Brzerk, brat. Ovo je Redwood biome, to je to. Volim. Ne volim ti me ti. Ne volim. Meni poček da se ne uči taj člankovi na Johnny Kira vino ovdje. Ko da me nešto jurilo, ali nisam čuo šta. Ne bi me čudilo u toliko šumetinu, brat. Ček ima neki lobster ovamo, šta je ovo? Nešto crveno u vodu ima. Magma blok, samo se nije vidio kako treba. Mogao bi da sam to primetio pre nego što sam skočio. Sad moram da izlazim nekako odavde. Taj golem ovaj biome, mada mi se ne učitaju u čanku i sad. Ali dobro, učitaju se, ali sporo. Ja imam puffer. Ne znam odakle. Svaka ti čast, ne znam kako si ga dobio, ali svaka čast, brate. Brate, ja ću se tako porutim do tebe jer ovo ne biva. Aj. A ovo je jesli je Redwood, ja mislio samo Spruce. Ne, Redwood pravi. Ima biome za Vidim plenty. nešto Zato ja tamo. mnogo volim biome za plenty. Ne znam što ga Andrija ne voli. Šta vidiš? Ništa, nije bilo refleksije u vodu. Jebem ti shaderi. Polude od njih. A ja vidim, brate, ravin najgolem. Vidim i ja, tu nećemo. Ajmo Tu si mi nećemo, bukvalno. u neku ravnicu. Ma u neko selo, Gledaj, bilo gledaš, gdje. ja mislim da sam ja pokojni. Što? Pa, brate, ušao sam u vodu, a ko zna šta ima, znači ja dok preplivam ovo ću pogiram. Evo ja sam ušao u vodu, ko zna šta ima, bukvalno. Pirane najgore, znači. Brate, vama ima redstone torch. Mislio sam da ima neka ogromna lignja u vodu, ali ne. Jebem ti majku da si kraba mrtva najgore. Počeo sam da se približavam, brate, dobio sam 3 shell, na ovu neku redstone baklju, brate, i samo sam čuo ovu budalu i ja rekao, to je to, pokojno sam. Brate, ovdje ima neki redstone torch. Herobrine. Ja ću ga sad iskršim. Tu dolazili sektaši da si igraju. Da si igraju. Sad će mi ovo bude posljednje što sam skršio ovaj redstone torch. Ima neke životinje sve tu ovdje. Ne me biraj bre. Wow, ovo je bukvalno Firefly! Zapalio me budaga. Našao sam svica, lik me zapalio i dao mi je Firelight Dust. Neku bombu mogu da napravim. Magical Energy, Potion. I neki Smothering Scorched Log. Ube. Svinje, nemoj brate da mi stanete na 15 noge, brate. Na 15 noge. Ma gdje? Gdje li me zebu? Krenuo sam jedem porčop i promenio mi brat na pufferfish. Ja sam neki biome nešto gdje rastu... Ja sam našao piramidu u kamenu. Kažem, mala drva, sitna ono žbunje, brat. Ja sam našao kamenu piramidu. Od Mossy Au, Cobblestone. brat. Krave ne volim. Visoke travke, brate. Krave mogu da mi budu Ja mislim da je ovo savana, ali neka druga čiješ. Da vidim kako se zove drvo ovo. Pa klikni F3 pa će ti pokaže biome. Mahogany log. F3. Biome 10, ko gleda. Evo negdje kod koordinate, ja mislim. Biome za plenty, rainforest. To je to. Evo, gdje smo bili? Herobrine! Mamu mu jebem.
Vidio sam ga, nisi morao se teleportiš, ali da, Herobrine. Morao sam zato što Gdje je sam bio? završio tamo, brate, gdje smo Gdje počeli. je bio bratanac? Evo da imamo ovaj biom, kako se zove samo. Shrubland, dobro, idemo u Rainforest. Brate, U šumi, brate. mene me treba neko selo samo. Pa to selo će nađemo. Nema u Shrubland selo. Mali je Shrubland. baš. Nema ni u ovo. Pa znam, ali Nema mali je ni baš. jedan biom koji nije default. Ima. Ima gdje, ali ono. Evo ga jebem, brate. Evo ga je gubenice. Da, nego brate šta me uplaši Herobrine, jebote. Ne pamtim kad sam bio ovoliko zastrašen. Od Minecraft. Bukvalno, u Minecraft nikad, ali da. Evo kad sam bio malečak. Jebi ga. Ja I prvi put sam ga nekako očekivao, znaš. Ne očekivao ga, brate. Ozbiljno, sad ne. Mislim da nije Herobrine, pošto je tebi pisalo da si huntovan i onda Što sam mi? ga i ja video. A ja meni nije pisalo, sad je i meni pisalo, ti si ga video, ja nisam. Što mi Herobrine? A? Pa Herobrine je, video sam ga. Pa da, nego ono kad ti izađe u chat da you feel like A. something's watching you. Mislim Pa da ne to znam, nije ali- Herobrine. Prošli put kad mi je pisalo onako nekoliko sekunde pre nego što se pojavio onaj Herobrine što stoji i što te gleda, je pisalo nešto, tako da ono ne znam. Pa dobro, ali sad tad meni nije pisalo, a video sam ga i ja. Pa I dobro. onda sad je meni pisalo, a nisam ga ni video. Vasić, pada mi mrak. Ja zbra po stek lubenicu da imamo. Ja sam to trebao da radim, evegi lubenice kod Čuti, mene, dam znaš ja. koliko što. A jedan brate, stek znaš da koliko se ne to boli. mučiš, neko daj da trčimo u jedan smer. Drži, To je to. Čekaj. drži ovo. Ovdje su, nemam svetlo. Hvala. Hvala, Mrak brate. mi je mrak na oči pao. Tuga Ja najveća. pokušavam da preprijam ovu reku ako poginem. To je jezero najveće, brate, ali dobro. A ne vidim ništa. Pa Imam da, prst baš predok. tako. Čekaj da se ja najedem pa ću i ja da plijem. Ono, ne smiješ da Rekao plivaš. gara me. Aaaa! Kargo se bre, šta ćeš ti na površinu? Bukvalno što će Carlos na površinu. Bratiću, pademo neku rupčagu. Imam neki osjećaj da ima rupa ovdje, ali ne vidim ništa. Još pa meni sunce bije, brate, kroz prozor, pa baš ne vidim ništa. Koliko volim ovaj mod pack. Jes neka rupa, ali ne duboka. Mora nađemo selendru, pa to ti. Mora, brate. Ili mnogo ravno mjesto da napravim, brate, mansion sa kapiju od Da. 15 metra. Da. Znači Ne zamak kapiju, najgori. ajde ga porodi se do mene. Ajde, ma ja sam u neki, što ti kažem šta, Volcanic Plains. Ja sam, brate, Weird. gdje to piše, bajam Volcanic Plains i ja. Odlično. tu sam. Samo se, daj da se teleportuješ da budemo jedan A, ja drugu, ću kod tebe, da. da se učitavamo malo. Kliknuo sam TP, Eto Evo. da. to je to. Šomikela, Ne, odvajamo Idemo. se sad da bi nam se učitavali čankovi. da. Idemo zajedno. Kuko dobro izgledaš. Sa A, taj hvala. armor. Ti me ne gledaš? Aj, jebi ga. Vasiću, Daj si sad- Ruined Nether daj si portal sam našao. Daj sad. A, vidim. Ne, video sam nešto, eno neki Enderman 3 put veći i savijen kao da hoće Uje, da me... klok. On ne radi. Koji? Klok, ali ne radi. Malo se vrti. Golden Boots Curse of Binding. Vasiću, neće. uo! Evo ga nešto desno od mene. Na 2 noge, dugačko, presavijeno. Sad kada mu stane i da se spravi i napade. Jel ga Što mi vidiš? to je skeleton. Ne, ovo. A to tamo! Ćao čiko. Jebote. Uj, I gleda on nas je Herobrine inače, jel ga vidiš? A? Herobrine, Da, eno ga gore. Da. Nego je li ovo jeo nešto ili Ma, begaj odavde. Ne dira nas, pušti ga, nećemo ni mi njega, ajmo. Baš tako. Ne verujem nešto da može iko... Onam drugar, nek se zove Nikola. Ne verujem
Čujem da dve budage. Naši drugari nego u onoj zelenu kuću u doba. Što su to sve neki sektaši drugari? No, bukvalno. Vasiću, juri me vrejt, brate. Dobro, ti si. Juri me vrejt. Ta mi laguje sve, znaš. Juri me duh. Pokojni od Savu Vidim. Svanovića. I... Našao sam vulkan. Pa možda ga ubiješ tog duha, nije zajeban uopšte. Ne znam Evo, ja odakle sam ga sad dolazi. ubio. Zvuk. Ja sam ga sad dobio. Dobio sam Pa, Material Spirit. Tego portiš do mene pod vulkan sam negde. Hoćeš i ovdje, Dobro, ovdje ja imamo sam svetlo. Čekaj, TP Milošković pa da vidimo. A, ja sam bio ispod. A neću na vulkan da živim. I ovo je mislim. bukvalno vulkan. Pa da. Pau, šta se tega natrujemo? I bavim se zove vulkan. Pa da, Volcanic Blades. Vasiću, To je pauk, da. ajde ubijemo onog kostrogogamo da mu uznemo puzdovan. Ne znam gdje je, ali... Evo ga. Koliko dugo traje, inače... Ujebote! Al, koliko dugo traje... Noć, znači... Jao, ja sam gotov. Preživi. Teleporti se brzo, to je to. Gde sam? Ili begaj, ili nešto radi... Udri ga, majku mu jebe moću taj puzdovan. Ajde, teleport. To. Ubivaj ove mage životinje prvo. Aha. Vodi ga kod vulkan da bar vidim, u stvari nemoj, bacio sam baklju, evo. Vidi se. Jao, došao nam man from the fog. Ko je došao? Fog man. Ide još jedan Ima budak! li drugi ovaj čekaj. Eve ga men. Preživi. Da te ubijem znači. Ne znam više kog smo bili, kog nismo. Teleport brzo. Evo. Pao sam u rupu, Vasiću. To ajmo, begaj. Begaj tepaj. Zatvori ga nekako. Pa ne mogu. Ujebote, manuo me, brat. Vuk najgori men tepa, neki znači onaj iz bajke. Ja ću Ima pokušam da ga monster meat od nabijem. njega, hoće da ga- Dođi, ubaci ga u rupu. Ej, jebi ga. Jebi ga, brate, to je baš jebi ga. Tepaj, samo tepaj. Messi ništa neće da ti škodi, ajde. A da bi ti ubacuješ u rupu kad će se oni digne, vidim. Neće, zato Pa ovaj što... si digne. Pa jeste, samo zato što nisi me zatvorio skroz. Hvala ti, brate, što si me bacio na njega. Teleporti se. Aj sad, Ja da nemam ga mesni gurnem. vetar i možda je bacio nešto lepo. Bacio je njegovu Ujebote, znaš glavu. šta me udario nešto? Znači sve zvezde mi išli iz oča. Ujebote. Tomi, 3 srca i ovdje, znači tepaj ga. Umro. To je to. Nemam baklju da vidim. Imam dva neka shattered skulla. Malo više. Monster skin imam. Od kuće ono, vjerovatno. A. Ma jebem ti, neću chain, brate, nema kog da vrazujem. Čej, da Deva bacimo ovdje u budala. ovu rupu sve Baci što mi ovdje u treba, lavu. pa- I tačno imamo lavu. Toliko traje noć, brate, kuda se ne pomera mesec. Šta je bro, ovo, neki vanci. Brate, imam ovaj neki shattered skull, mogu bone meal, pile of skulls da napravim. Bone Lily. Bone Skagger Staff, Bones da čuvam, Magic jel' tako? Arrows. A? Bones da čuvam. E, imam 3 raw iron. to je Ma nešto. čuvaj, ja imam Tropical fish da 29. čuvam ili ne. Ma baci, ne može ništa ni da gi pojedeš. Da, rotten fish isto, corpse maggot isto. Baci Ujebote ovo, Miloše. baci mutant. Ovo verovatno nije trebalo E, da Wheat bacim. seeds nisam trebao da bacam, ali... Koje? Wheat seeds. Ja sam ima neki A, mutant to se meat. lako skupi. E, black sand ću bacim isto. Ja sam slučajno bacio mutant meat, mislio sam da je neki ovaj rotten fish. Znate. Kako se Vasiću, gađa, Ujebote! nešto se čuo. Jao, Ma man, nije nešto nego je bio Herobrine. Nešto je hodago i To man je from the Herobrine fog bio, ide. iza nas je bio. Trči pravo. Jel me vidiš da sam? Vidim te. Imaš chestplate što se Man baš from vidi. the fog je upravo udario grom. Da, vidio sam. Nećemo tamo. Šta je ovo koji kurac? Gdje si, Pablo? To je, Karlo! brate, na Kargosa. Gdje? 4. Upravo sam iskrio, više nije 4. Detalji na 4 list. Evo još jedna. Da.
Neke Carlos još jedan, brate. Carlosov brat Dalibor. Dalibor. Sviš ti one vod... Jebi ga, omaši. Miloša, sviš ti Jao. ona vodpet priča kao... moja sestra se zvala Katalina de Ja Primo se de sjećam. Rivera, ali je dobila novo ime Radmila. Sjećam se, brate. Došli smo u najgori bajom. Najzgi bajom. Sjećam se to što si ti rekao, ajde tako proti se do mene, pošto nam laguje. Evo, da. Vidim dve kokoške. Ja vidim ovamo neku ravnicu. Ili džunglu. Brate, što toliko traje noć? Ono traje normalno nego pički ili smeju. Traje normalno, brate, mnogo duže traje. Ja si Joe iz drva. Neki ludak se bio teleportovao ili nešto tako. Ujebote, šta je lud? Lik je udrio grom iza mene. Gdje si pao A- čekaj, znam, nešto me juri. Silverfish. Neki silverfish što baca vatru. I sam se zapalio. Nije Silverfish što baca vatru, nego onaj Firefly. Što sam ti Šta rekao? je fire? Firefly je ovaj svitac. Najjače. Ajde ga porti se, molim ti, vreme budala najgora. Pazi, Uga najvećem, on je bezopasan. ja sam upao u rupu meni mi neku laguje s sad. vodu. Meni mi laguje sad. Ja sam upao u rupu s vodu. Odlično. Teleportuj me gore, Ajde. u rupu sam s budalu. Teleportuj se ti, ja Ne ću mogu u ja rupu sam s budalu, ću A, pogijem. dobro. Stepa Milošković, Magikarp. Udavi se, majku tjebem. Gdje smo? Odakle Pa- smo došli, onamo nešto gori, ajmo, trči. Samo da Juhu, nađemo neki ovdje. normalan plains Ajmo biome, gore. brate, da nema već travke od 15 metra na svaki korak. Evo, svanjuje. Ruže, ruže, najbolje biljkice. Ruže, ruže. Jel se krećeš ili stojiš? Stojim. Dobro. Zato što mislio sam da mi je laguje. Taj, brate, da nađemo nešto da preživimo. Više od 15 minuta. Super A. kiša, po čega? Ma odlično. Taman je Evo, dan a. svanuo, brate! Znači da vidimo nešto ono kiša. Ej, kurac, dođemo na more. Čega se teleportujem u tebe? Tuga najveća Još što me mi gađa napadate, nekoga, da. batkica. Ajde ga upade u vodu, ne mora da ga tepamo, nek preživi. Samo ti begi pa će i ti preživiš jedan dan. Hvala. Živjeli opovi. Nešto me juri, kuca mi srce, Man from the fog. kuca mi srce opasno. Da, man from the fog. Idi bre, ja rekao nešto, sad sam pokojan ono mjesec, brate. O, mjesec, brate. Mjesec je. Znaš šta bi trebalo, da nađemo jebene ovce. Ne odvajaj se bre više, tego porti se. Ne odvajam se, tu sam ispod tebe, tebe. Aha, isto dobro. Aj da nađemo ovce, Aj, bar da probamo. bar da probamo, da. Pravo si. Hoćeš 3 raw iron? Nekad. Ej! Što mi mislim da ima Herobrine ovaj server, zato što oboreno drvo. Oboreno drvo? To ti je, brate, zabrinjavajuće, oboreno drvo. Ne sve što si video do sada. Nešto sam ga zapravo video 10 put do sad. Još kažem, mislim od ga video, Herobrine ga prokleo, brate. Da. Ja nađo isto obagano drvo. No 10 ti teura. Čekaj, to pa ne. Eve, ima jedna pečurka na ovo drvo. Na ovo moje male dve. Moje veće. Ma sve da ne. Jeste veće je. Nikako. Možda gi merimo. Bolje ne. Imam jednu ideju. A? To je da cepnem ovo drvo, jedno barem. Imam. Ne Kaži dešava se mi se ku tebi ništa. Herobrine.
Ne utepaš ga, brate, veruj mi. Po onaj snimak moj, veruj mi da ga ne utepaš. Da. Ali ako ga zapravo utepaš, koji dobiješ, šta misliš? Oči njegove. Brate, dobiješ da preživiš još jedan dan. Da! Vrati se sad nazad. Evo. Ovo ću da bacim i ga sad. Aj ću op, op, op. Da se čuje kapice kako se otvara, ja mu se Pa znači. to je ovaj Man from the Fog, ja mislim. Evo ga Creeper će najbolje. Evo ga Man from the Fog, Uje. udario ga grom. Mislim, Da. Da. samo da me ne ubije pička pederska. Carlos i pored Carlosa ptice, pevačice, papagaji. Papagaji. I njegov brat Carlosev, David. Gdje ste, braćo? Kargosev. A, on Man from the Fog ili šta je? Verovatno, da. Nije, ovo je Creeper, najgori skeleton Creeper, da. Tega port jedan, nek padne. Mhm. Ja imam, brate, Evo. 5 ona piece of dark metal. Ma, odličan si. Ali da li će ovdje praviš kuću? Privremeno dok ne prestanu ove vremenske nepogode i dok se Bukvalno. vane već jednom. Ali bukvalno. Mora znači, siđeš dolgo da cepneš drvo, jer ja... Oš brč. Ma daj, bigo šta samo završi u kuću. Dođi. Oš 33 ili 64? Ma sve. Pravi, do Milovoj. Mjesec je pobjegao, jutro je... Ja ću uđem unutra da me ne... Da ne kisneš koje. Da. Sad kad praviš žrtvenik neki, brate, da me žrtvuje ovdje. Ne bi ja nikad. A ono, ja najveći. A, on radi za Herobrina. U privatnu Princa službu. dame. Ili kako Aha. se zove onaj iz Marka Kovsa. Da. Čujem neke, brate, grozote. Normalno. Imaš li crafting table da napravim? Imam. Postavi ga. Evo, odmah šefe. Gdje? Evo. Daj će da nam budu krevet. Dobro, hvala ti. Što si me poslušao. Ma koga ni sapling, ajde da ga posadimo ovamo dole. Izraste valjda. Će izraste, valjda. Alo, zombi, izvolite mahogany sapling, Abe, kisnem. Pene će te ubije na mjestu. Kisnem. Znam. Pa daj mi da ne kisnem. Hvala. Malo si se zajebao. Ne zabavaj. Imaš li baklje? Imam 13. Cepni neku. Na zid. Toga si postavio Hvala. ceo blok. Ne. Dobro je. Zamisli ceo blok. Gdje hoćeš baklju? Bijegao gdje je, brate, u kuću negdje. Evo ti. Tako. Aj ovdje. Aj, ode. Daj će kreveti. Pa, nema, ne može više. A me tačno nemamo kreveti. Ček, bežite ovaj. Prošli put mi nismo krali ovce, nego smo krali seljaci i krali njima. Da, tačno. Shell trap. Oni sektaši najveći zasluživali, brate, da se kolju. Pa zaslužili i jebi ga. Moramo i mi. Čekaj, brate, sad. Znači imam ovaj magikov čežić. A ovo, brate, Nightmare Boots mogu da napravim. Neki opasni, brate. Samo mi treba još ovi. Nightmare Boots, vika. Nightmare Robe, Nightmare Mask i Nightmare Pants. Samo mi treba ovaj monster skin koji vam je dan. Oni kučiki ne znam nikako da gi dobijemo. Imaš da pravim li full set, string možda? Fajni shell armor, nego šta? String. Imam. Koliko?
Ja kliknuo sam R i onda mi se... A shaders reloaded, okej. Imam 3 string, izvolite. 3? Da. Ej, jebi ga. Ja reku imaš fazon 12, bar jedan krevet da napravimo. Pa za kojeg si nam jedan krep? Pa jedan će izaći, jedan će spit. Ko pičke najveći. Jebi ga. Gotta do the got 3000 sometime soon with you. Da. Brat. Ima Ancient Illusioner Mask. Press G to spawn 4 fake players. 4 fake players! Koje će trijakija stvoriti? Awareness glasses. Alarms players when entities threatening something. Plasmatic Soak i Ancient Illusion Mask da vidim na što da radi fazon. I ja teš ispadnem iz drugog. Ništa brate. Serimo si ovdje, gasi. Pozdrav ljudi, će dođemo poslije kod svane.